Dobroveče, dragi gledaoci. Na vaše iznenađenja i na moje, sa nama večeras moja među prvim drugaricama u realitiju, Marijana Zonjić. Marijano, dobroveče. Drugarica. Pa jeste, mi smo se baš družili. Dobroveče, Dejane. Iskreno rekla sam ti da mi je jako čudno što sam ovde trenutno, jer kad sam dobila poziv, bila sam u fazonu, joj, sad će ovo da ispadne, znaš, kao da ciljano na nešto, međutim, shvatila sam da ja više nemam kome da se pravdam za bilo što u životu, tako da hvala ti na lepim rečima koje si mi uputio posle svega što sam ja rekla za tebe. Jesi, Boga mi nisi me štedila nima, ali što to? Pa dobro, ja sam, mislim, pristrasna sam, subjektivna kad su moji prijatelji u pitanju, tako da nadam se da me razumeš, ali eto, prošlo, bilo pa prošlo. A ja nikad. Znam da nisi. Stvarno nisam nikad. Postoje osobe za koje sam rekao nikad ne bi negativno komentarisao. Postoje osobe koje ću trajno do određenog vremena komentarisati negativno. Da, okej. Ali kad smo se bili čuli, bilo mi je onako čudno kao, brate, doći ćeš u emisiju, sad će to da ono napišu. Ona baba. Da, znam. Da se probudi jedna baba onako na paž. Ali nervozno. baš nema veze s tim, uopšte nije bilo u tom fazonu. Da se potencira neka tema. Mislim da je ovo više neko kao... Pa onako naše. Da. Znaš šta ja volim kod tebe? Zato što si komentarisala uvek jake teme, uvek si komentarisala reality. Negde, nisi imala priliku možda da komentarišeš ili nisu ti davali voditelji kao tu priliku da komentarišeš onako kako treba, a uvek si imala dobar komentar. Čak i kad sam bio u pitanju, ali mi je bilo drago što ti tad nisu davali, razumiješ, ali za neke ljude si mogla malo jače. Pa jesam, ali meni uvek bude žao posle toga, znaš. Ali sad sa ove tačke gledišta, kad je i prošlo toliko godina, mislim već 3 nešto godine su prošlo od tada, ko su tebi ti ljudi, razumeš? I treba da udariš po njima. Šta su oni meni sve radili, šta su pričali za mene i trebala sam. Ali nema veze, bitno se završilo, hvala Bogu, i da se više neće ponoviti i da više nemam kontakt sa tim osobama, tako da nema potrebe ni da pratim. Mislim, ima ajde donekle, zato što sam i dalje u tom reality, razumeš, okruženju i to sve. Moram da ispoštujem neke emisije, ali ne pratim uopšte njihove živote, niti znam šta rade, čime se bave napolju. Fokusiram se na sebe, imam i svojih problema preko glave, tako da mislim... Daj odmah jedan problem koji imaš, reci ovde da ga rešimo. Pa evo, stan mi se završa, moram sad, mislim... Jesi kupila stan? Jesam, kupila sam stan za nekih meseci po 2, otprilike gotova, to je bio stan u izgradnji i mene su često napadali kao, evo, ova priča ima stanove, ovo ono snima se u tuđim stanovima. Pa normalno ću biti u drugom stanu dok se moj ne završi, mislim da ću biti, razumeš? Tako da čekam da se završi, otprilike meseci, pa onda mi kreće pakao, znaš i sam kako to sve funkcioniše. Onda je tu bila i kuća koju sam isto napravila, tako da mi je to... Hvala ti rad, pa ti se bacila u nekretnine. Da, ali to je stvarno najbolji način zarade. Mislim, shvatila sam vremenom. Međutim, tu su i pesme, koje isto, pesme uopšte nisu jeftin sport. Tako da sve me to košta i onda sam se fokusirala više na to. A što se tiče realitija i tih ljudi, mislim, nekim je sa srećom sve što dalje od mene. Koliko ti je reality doneo, na primjer, u karijeri sada kada snimiš pesmu? I je li ti lakše ili teže? Reality nosi neki vagon sa sobom koji, ja kažem da uđe Nobelovac u reality, pada mu sve u vodu, on je reality učesnik i to je to. Na primjer, to i meni bio problem do skoro. Ja sam skapirala, na primjer, evo dajem primjer, Lepi Mića bi čak da uđe Messi sutra u reality, on bi ga napravio. Da, jeste, izvrnuo bi ga. Razumeš, sve to tako funkcioniše, jer ti prosto nemaš prostora, nemaš sredstva da se opravdaš, šta god ti da pričaš, oni će govoriti nešto drugačije i ja sam se uvek, to je bila moja najveća greška, zato što se pravdam. I što se više pravdaš, to neš dublje. Jer ja nemam telefon, nemam ništa da pokažem crno na belo da sam ja u pravu ili nisam u pravu, razumeš? I onda su oni mene kanalili vide da se ja primam, da sam ja primalica i da prosto se iznerviram zbog sitnice, zbog jednog lošeg komentara, ali iskreno izgradio me i naučio me da sad apsolutno nema potrebe, ja nemam kome stvarno više da se pravdam se sebi, svojoj porodici i najmilijima. Ovo ostalo, ja sam navikla da se probudim i pročitam neki negativni komentar. Nekad se zapitam zašto tako misle o meni, s obzirom da i, posle svih tih osoba koje su prošle kroz te sezone, nisam baš najgora, ali tako me komentarišu, razumeš, ali nema veze, šta je tu je. A te nerviraju ti komentari? Po početku jesu, ja sam plakala kad pročitam tako neki komentar meni i bude mi loše. Bukvalno depresija me uhvati, ali sad bude mi sve smiješno, zato što vidiš profil te osobe koje komentariše, to su uglavnom zaključani profili, nemaju pratioce, lažne slike. Nikome nikad u životu nije sreo i rekao u oče ti si takva, sram te bilo zbog ovog. Niko, nego sve su to pohvale, cici, mici, bla, bla, bla.
I onda sam shvatila sve kako funkcioniše, tako da iskreno ne interesujem. I što bolje. Što više te pljuju, to je bolje, iskreno. Tako da što si više na meti, to si interesantniji i neka pljuju. Iskreno. Realno. Ja znam, na primjer, kad izlazi emisije i kad krenu, na primjer, sad izađe promo, u komentarima nema šta nema. Ja znam da će to biti dobro. Ako nema nikog, meni bude, rekao, nešto se da nije dobro. Da, pokvario sam čim nema nikog da me vređa. Uglavnom, kad me vređaju, to bude stvarno dobro. Nekako, navikao sam da živim uz taj hejt. I ja isto. I prosto prilagođavam osobe oko sebe da se naviknu takođe, pošto su okružene i tipa kad okače sliku story sa mnom. Moji roditelji su bili svedoci da tipa sedim kući sa tatom, sa mamom, komentarišemo nešto, iz ovih novinari pitaju kao vaša ćerka se nalazi tu i tu sa tim i tim, a ja sedim pored njih, razumeš? Tako da... Kako su oni reagovali na sve komentare? Ajde da počnemo, ako... Generalno, ja tebe nikad nisam upoznao kao da sam te upoznao i mislim da ti ni publiku upoznao. Nismo ni imali ni priliku, ni dobro, izrašavale su se neke stvari i to sve. Mislim, tih 10 meseci u realitiju svako vodi svoju neku priču i prosto zbog nekih pitanja, klipova i svega toga da ne bi došlo do toga, postoji distanca. Što se tiče toga, mislim, stvarno mi je najbitnije šta mi porodica. Mislim, meni su oni sve. Sve na svetu i za njih dajem sve. Moj otac je nakon prve sezone i dobio šećer zbog mog učešća, zato što su tu bile neke teme, povezivana sam bila sa nekim pevačima koji nisu baš na lepom glasu danas i jako je bilo kritično kad sam izašla. Međutim, sada ja komuniciram sa njima kao da smo prijatelji, najbolji drugari, ortaci, razumeju me, 100% podržavaju me u svemu i to mi je jako drago i najbitnije, jer nekako ostvarila sam se, ajde kažem u svakom smislu, pošto sam devojka, razumeš, i prosto nema potrebe da zavisim od bilo koga i oni su ponosni na to jer znaju da sam sutra sigurna. I što god da se desi, ja imam nešto svoje iza sebe. Tako da navikli su i oni na te komentare, isto im je krivo jer znaju ko sam, šta sam, tu su bili i loši komentari od moje rodbine, kao u fazonu. Ja potičem iz porodice, znate kakva je Crna Gora, moj otac je bio inspektor, njegovi roditelji su bili profesori, poznati su bili jako dugo dole u Crnoj Gori, mislim u bivšoj Jugoslaviji tada. Baš su bili cenjeni, naša porodica je bila jako cenjena. Od moje mame svi su bili doktori i ja sam krenula tim putem. Koju si školu ti išla? Ja sam završila gimnaziju, bila sam bubalo, bubalo, baš letnji raspust, svi se provode, svi se vesele, deca se igraju, ja bubam, čitam lektire. Da budem prva koja je pročitala, tako da završila sam i pravni, upala sam na budžet u top 100 najboljih studenta u Crnoj Gori, tako da i za to postoje isto dokazi, mislim, nema potrebe da se pravdam. A otkud ti onda da uđeš u reality? Naprimjer, imala si lepo odrastanje. Jesam, imala sam sve, bukvalno sve što sam poželjela, ja sam imala i dan danas. I tata mi je pomogao oko stana. Mislim, ljudi se pitaju kao, otkud njoj sad pare toliki za kuću, za stan, pa ja imam svoju porodicu za sebe, hvala Bogu, pa ja imam. Bilo je, znaš kako je to bilo? Ja sam, radila sam kao novinarka. Stvarno? Da, dnevne novine Dana, ako ste čuli, dole kod nas. Pisala sam tu neku šarenu stranu, prodavala sam knjige i stvarno plate su bile katastrofalne, kao i dan danas dole. Tako da otišla sam u restoran da proslavim Novu godinu sa svojim društvom i ja sam generalno pevala za moje društvo. Uvijek mi je bila nekako sramota, trema i kako smo vremenom, kako je odmicalo veče, ja sam malo popila. I kaže moj drugar pevač, može Marijana da otpeva neku pesmu, čisto za nas i naravno pevač me pustio, pozdrav za Sakija Kalača, on je kod nas dole poznat. Prva pesma jedina koju sam znala bila je zapravo Kukavica od Cece. I ja sam tu pevala i krenuli su ljudi da mi donose bakšiš, meni je bilo, znaš kao neko ti daje pare. Baš mi je bilo nekako glupo i neprijatno, međutim on je rekao uzmi kao. I posle mi je prišao i rekao daj da sedi da porazgovaramo. I kaže, mlada si, vrckava si, naučit ćeš repertoar vremenom, naučit ćemo te tehnikama kako i šta. Jel bi ti mogla da kreneš od sutra sa nama da radiš? I meni je to bilo nekako, ja sam od uvek od malih nogu gledala kad god mi dođu gosti, ja uzmem danijski i kao pevam njima i tražim posle pare. Dođe mi tetka iz Amerike koja je bila puna para, ja joj otpevam pesmu, popnem se na stoj i kažem tetka vadi pare. Pa ti sad kad budeš pepala stavno, zovi tetku, otpevaju na slušalice. Tako da to je neka anegdota iz detinjstva koji dan danas pamtimo, tako da se od malena znala otprilike šta ću ja da radim, čak sam išla u crkveni hor. Mene je samo to zanimalo, bez obzira što sam ja pozavršavala te sve škole i što sam bila jako dobar učenik, ipak me više vuklo to nešto drugo. Tako da od te noći to zapravo kreće i moj tata ništa nije znao. Ja sam bukvalno kad je on
išao, pošto je generalno uveče išao na posao, ja sam tada imala svirke, ja se spremim u svojoj sobici, kroz prozor, taksi i na svirku. Niko ne zna ništa, svi misle ja spavim, ja zaključam svoju sobicu, niko ne zna ništa. Sve do momenta dok njegov kolega nije bio na moje svirci. I zove mog tato i kaže, kao, nisam znao da ti je ćerka pevačica. Kaže, kakva pevačica? On je poslao inspekciju po mene. Mislim, patrole su se okupile ispred, a meni društvo tu mene blam pojao, razumeš? Ono se okupili, kupe me kod da sam, ne znam ja šta, neka mafija, ne daj Bože. Odvezili su me kući i onda sam sela sa tatom da pričam oči u oči. Ja sam znala da tu moram da se odlučim. Ili ovo ili ono, nema između. I ja sam ipak odlučila da idem dalje, da se bavim pevanjem, da to volim, bez obzira na sve škole koje sam završila. I on je rekao, ok, ti znaš šta nosi taj posao, ja sam inspektor, znam ja šta nosi taj posao, ako nastaviš dalje, nas dvoje ne pričamo. Stvarno? Da. Ja rekao, ok. Ja pokupila stvari i krenula. Onda sam krenula sa koleginicama po Crnoj Gori sam radila, pa onda krenula Srbija, pa Makedonija, pa onda išlo inostranstvo. I odem ja u inostranstvo i tamo stvarno zarada je bila odlična. Ostaje se tipa mesec, dva, sve zavisi koliko ti želiš, ali uzmu se odlične pare. Ja sam prvi put u životu, mislim, to su stvarno velike pare. Uzmeš 10.000 za mesec dana. 10.000 evra? Da. I ja sam znala istog momenta čim sam zaradila gde ću joj potrošim. Zvala sam Šat, on je tad bio popularan. Radio je neke pesme, on i Napoleon. Ja sam zvala Šat, rekao, radi mi pesmu. Ne pitam koliko, radi mi pesmu. On je rekao, ne znam koja je cifra bila, ti i još jedna produkcija sad, oni su, da ne pominjamo, oni su jako popularni kod nas. Rekao, morate da mi radite pesmu. Ja sam posljednji cent dala. Bukvalno sam ostala bez ičega, samo sam htjela pesmu. I vratila sam se, odradila sam tu pesmu, ja sam sve očekivala, dođe da bude. Wow, međutim ništa od toga. I tako krenem ja onda posle toga kavere da snimam. Pa još koliko si imala godina? Joj, nekih otprilike 19 neka bude. Ja sam jedva čekala 18 da napunim da bih mogla da idem od kuće. I tako je to sve krenulo i onda sam snimala te neke kavere, pesmi i tako sve, ali sam ulagala i tate video da sam ja uporna. Mi nismo pričali sigurno nekih 7-8 meseci, ako ne jače. Nije htio sam nam pričati, njega bilo sramota što mu je ćerka pevačica. Zato što prosto potiče iz takve porodice. Ja sam bila krenula tim stopama, međutim... I kad je onda odlučio da pričate? Kad je omekšao? U jednom momentu kad je video da ja te pare ne ulažem na neke, aj sad da kažem, gluposti, na krpice, garderobu, ne izlazim, znaš, nisam krenula tim da kažem bludnim putem, nego ulažem u sebe i svoju karijeru i video da sam uporna. Onda smo mi seli da popričamo gdje je on meni otkrio da je on nekih mojih godina kad je bio klinac, isto imao neku svoju rock grupu i on je bio neki taj pevač, imao je svoje pesme, izvadio mi neku svesku sa pesmom i kaže, ako već hoćeš da snimaš sve pesme koje ti ja pišem, nemoj ovo što ti nude, znaš. I od tog momenta smo mi krenuli, međutim to je krenula osuda od rodbine. I kažem ti, to je bila porodica koja je stvarno dole uzorna. I bilo je sve nekako sramota da ja budem pevačica, niko to nije želeo i tako je krenulo od mene. Ja sam bila izrod, crna ovca. Ti si napravila novi korak. I trpeli smo sve te komentare, dok, na primjer, danas, sa ove tačke gledišta, kad imaju probleme, bilo ko, bilo gde, svi zovu Marijanu. Razumeš? I sad su svi super sa mnom. Šta god da im treba, Marijana rešava, jer ja sam prosto takva osoba, meni ništa nije teško. A koliko je trebalo proći vremena da bi svi bili super sa tobom? Pa u tom momentu kad sam počinjala nisam možda imala neke mogućnosti kao sad što imam, znaš. Jako je ružno to reći, ali novac je nešto što stvarno kupuje ljude, pa i one najbliže. I kad god im treba nešto, šta god, ja sam neko ko prosto ima takvo srce i dužu da bi pomogla svima. I zato mi se i vraća tako. Tako da sad tek vidim kako me sad svi kao vole, svi me zovu na svadbe, rođendane, ja znam i zašto, znaš. I prosto ne idem. Za kovertu? Ne idem. Nisam tu. I samo oni koji su bili tu za mene, njima idem i to je to. Tako da, tako ti je to sve krenulo. Danas imam punu podršku jer vide i dalje sam uporno, danas snimam i ulažem u sebe i ulažem u neke pametne stvari. Možda da nisam tada u tom momentu toliko bacala jer ja sam bila nestrpljiva. U tom momentu bio Šap popularan, daj njemu pare. Onda generacija Z, daj njima pare. Bio je Ogi i Marko Kon popularni, daj njima pare. Samo da, znaš, oni su kao napravili u tom momentu hit, kao i meni će. Međutim, to ne ide tako. Naravno da neće meni dati istu pesmu koju daju nekim osobama koje su sad ultra popularne. Da. I tako da sam se opekla više puta, baš sam potrošila dobra 2 stana na pesme koje sam, ali sam ponosna na sebe što sam sve sama isplatila.
Ne može niko sutra kaže platio sam Marijani pesmu spot, ne može niko. Iako tako kruže priče za mene sve i svašta, ali ja ti kažem, ja sam imala da kažem taj neki oslonac od porodice od samog starta i uvek sam bila neko ko sebi stvara, nekako mi je uvek bila, ja nikad nisam nikome ništa tražila, meni to glupo. Nemam taj feeling nekome nešto da potražim, ne mogu, glupo mi je, neprijatno mi je. A kad meni traže, da, izvoli ono kao. Evo ti. Evo ti. Da, vrati će se, sve se to vrati. Sve se vrati. Kad si onda odlučila da uđeš u reality? Zato je moj tata i dobio šećer. Reality je stvarno ono kao porodični problem. Prva godina je najteža za porodicu da se naviknu. Posebno kad je porodica kao što je moja porodica, koja uopšte niste priči ne prati to. Upoznala sam jednog pevača, sada mu ne spominjem ime, mislim generalno svi ga znaju, stariji je jako od mene. I tu smo krenuli da se zabavljamo, ja sam preko njega ušla u taj muzički svet, muzičke vode i shvatila sam kako sve to funkcioniše, da to zapravo nije lepo tako kako sam ja mislila. I u nekim momentima čak sam htjela da se povučem, kad sam videla kako sve to funkcioniše, kroz stvarno šta moraš sve proći da bi uspeo. I zbog te osobe, mislim, ja bi mu i pomenula ime, ali prosto takav je dogovor među nama, dosta smo se ispominjali i to sve. Aha, mislim da znam ko je. I tako sam i ušla, pozvali su me kao njegovu bivšu devojku. Zapravo, Lazar Jera me odrukao, on je trebao da uđe u drugu sezonu. Mi smo se družili, baš smo bili drugari i znao je s kim se ja i dopisujem i sve gledao mi je poruke. Bukvalno se selo na njega i smejali smo se nekim porukama i to sve. I on je rekao, ja ulazim ove sezone, što ne bi ušla sa mnom, znaš, drugarice. Ja rekao, nema potrebe, znaš kao, ajde, ideš sa mnom na razgovor. Ne, ti samo sedi dok ja pričam i potpisujem ugovor. Ja rekao, okej. I u jednom momentu mene pozovu u kancelariju, kao, Marijana, kao sedi, jel ti stvarno imaš veze sa ovim pevačom? Rekao, odakle vama to? Kaže, sve imam, crno na belo, poruke, screenshotove, sve slike. Kaže, jer ali molim te, zajedno da uđemo, drugari smo. Rekao, ajde. Tako sam i ušla, niko ništa nije znao. Kad si javila svojima? Pa svi mi koji ne želimo, mislim da naši znaju, svi mi javimo par dana pred ulazak. Čisto ono kao, potpisali smo, sad moramo. Mislim, to je to, potpisali smo. Da. Tako da pred sam ulazak sam im javila, nije im bilo dobro, nije im bilo do života, ali eto kao znaš kako kažu pamet u glavu, međutim ja te pameti u tom momentu nisam imala. Nekako ta popularnost i željan si pažnje centra, da budeš nekako u centru, sve te to povuče da praviš fatalne greške koje će te skupo koštati. Dan danas me koštaju. Prosto, mi reality učesnice kao da nemamo prostora za napredak. Nama šta god da uradim, uvijek će se nekako vraćati ta prošlost. Ona je bila povezivana s ovim stvarima. Ja 3 godine sam se nekako povukla iz tog sveta, a i dalje stoje ti komentari. Razumiješ? Niti ko zna s kim sam, da li ja imam nekoga, nemam nekoga, da sam verena, nisam... Niko ništa ne zna. Tek sad sam naučila nekako kako sam sazrela da stvarno ne treba to plasirati javno.